Nije stvar vrednosti policije u tome da izrazite samo kroz rezultate koje smo postigli. Ja bih sad mogao satima da vam pričam o tome da smo u protekle dve godine razbili 19 organizovanih kriminalnih grupa, da smo zaplenili samo u jednoj zapleni 50 tona švercovanih cigareta i time oborili sve rekorde koji postoje u potonjoj istoriji borbe Srbije protiv šverca cigareta, da smo zaplenili 10 tona melase za nargile, što je najveća zaplena ikada od kako se nargile koriste u našoj zemlji. Mogao bih da vam pričam o tome koliko smo uhapsili prljavih policajaca, mogao bih da vam pričam o tome koliko smo puta učestvovali u gašenju požara, spasavanju ljudi, ali sve to svakodnevni posao policije. Mi to radimo. Ali postoje stvar koja je viša od svakodnevnog posla, od onog zašto primate platu. To je životna misija. Životna misija da ljudi budu bezbedni, sigurni i da se zakon bezuslovno poštuje. Kada razgovaramo sa novim kolegama koji se školuju na Kriminalističko-policijskoj akademiji u univerzitetu, prvo što im kažemo jeste dobro razmislite da li možete da budete policajac. Dobro razmislite, jer to nije samo dobiti značku i državnu silu iza sebe, to je da budete takav čovek da ćete između najboljeg druga, kuma, brata, nekog koga iskreno volite i poštovanje zakona, izabrati zakon. Ne može to svako. I ako to ne možete da uradite, onda nemojte da budete policajac. Bolje je. Ako to možete da uradite, ako ste svesni koliko ćete nekada bola sebi naneti, ali čuvati i sačuvati i pravo, i zakon, i pravdu, onda radite visoko, važno, uzvišeno zanimanje i onda vam je to životna misija. To nije posao, to je životna misija. Biti na strani prava i pravde, jer pravo i pravda čini da onaj slabiji ne mora da bude slabiji. Svakom policajcu država da silu, naoruža ga, opremi ga, da mu strah, ali poštovanje, to policajac mora da zasluži sam ili ne zasluži.